Pokušat ću da popravim jedan iz matematike, pošto mi ocjene trenutno izgledaju ovako. 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, jebim ti dan kad sam upisao ovu školu, brat. Inače, ako ne dobijem barem trojku, padanje na avgust mi je bukvalno zacementirano. 2.57, završeno je 12 sati učenja. Osjećam se dobro, osjećam se motivisano. Imam sada već samopouzdanja. Biće teško, braću, sigurno. Nadam se da će se ovih 20 sati učenja isplatiti. Sad ću da budem pametan, sad ću leći na vreme. Međutim, ipak sam zaspao u 2 i to se uopšte nije dobro završilo. Znači... Ustao sam. Dobro jutro. Me za minut počinje Grand Slam, brate. Mora to biti. Nema avgusta, bre, ali idemo na more na avgust.